Ko će da plati ceh zbog toga što Aleksandar Vučić evropske zvaničnike koji traže međunarodnu istragu zbog izbornih nepravilnosti i kritikuju njegovu politiku naziva mrziteljima? I kako bi trebalo shvatiti poruku Brisela da Evropska unija želi Srbiju u članstvu, ali ne po svaku cenu? Na ova i druga pitanja u fonetovnom serijalu Kvaka 23 odgovara Srđan Cvijić iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. U uvodnom prilogu urednice foneta Tamare Skroza o ovim temama govore Strahinja Subotić iz Centra za evropske politike i Nataša Dragojlović, politikološkinja. Emisiju Kvaka 23 možete gledati u nedelju u emisijama i programima 30-ak lokalnih televizija i portala na portalu kvaka23.rs i na istoimenom YouTube kanalu. Možete i slušati u podcast verziji na portalu fone.rs i nalozima Foneta na društvenim mrežama Facebook i X. Vidimo se u nedelju.